Porađa se Fata, a mu je uzeo mobilni i snima. Pita ga Fata, šta to radiš? Ma, snimam bebin glas, pa kad poraste da ga pitam šta je rekao. Čovjek iznajmi konja za jahanje i kaže mu konjušar, molim vas da platite 20 eura. Molim, plaćanje je unapred? Zar se plašite da ću se vratiti bez konja, ne razumijem. Ne, gospodine, plašim se da će konj da se vrati bez vas. Dobar dan, pošto su jabuke? Pa, što više kupiš, to su jeftinije. A, lepo. Aj ti sad lepo opakuj dok ne bude besplatno. Piroćanac na samrti zove sina da dođe do njega. Sine, osjećam miris baklave. Idi reci majci da mi da jednu. Sin odlazi, pa se vraća posle nekog vremena i kaže, ej tata, rekla mama da ne može, to sprema sutra za sahranu. Ulazi crnac u kafanu sa papagajem na ramenu. Obrati se konobar crncu. Gde si nabavio to čudo? A papagaj odgovara, u Africi ima ih na milione. Vode baba i deda ljubav. Kaže baba, ti si deda kao mobilni. A što, jel dobro vibriram? Ma jak, nego izgubiš signal svaki put kad uđeš u tunel. Ide čovjek pustinjom i vidi nekog starca. I pita on njega gdje je najbliži put do sela. A ovaj mu kaže, pa ideš pravo, samo pravo i sutra negde oko podne skreneš desno. Dolazi Fata sva srećna i kaže Muji, Mujo, skinula sam 5 kila, jel se primećuje? A on je pogleda i kaže, pa to je ženo kao da si skinula tablice sa tenka. Cigo, što gledaš u kupatilo kroz ključanicu? Pa, gledam ženu kako se kupa. Šta, najde mi kažeš da nikad nisi vidio svoju ženu golu? Ma, pre, nikad je nisam vidio da se kupa. Sedne učiteljica slučajno na Ivičine naočare i kaže, a oprosti Ivice, slučajno sam sela. Nema veze. Nagledale su se one i većih katastrofa. Mujo na samrti kaže Fati, Fato, ćeš da mi ispuniš jednu želju? Hoću, šta god, reci. Pa, kad umrem, ne skidaj mi prsten. A što? Pa, hoću da Bog vidi da sam već bio u paklu. Dolazi čovjek kući sa posla i zatiče sinu u dvorištu kako se igra. Odluči da mu se pridruži, igraju se oni tako neko vreme pa ga sin pita. Tata, a koliko su tebi čika Mila i mama dali para da se igraš u dvorištu? Dolazi čovjek u pekaru i pita, dobar dan, jel imate 1000 kifli? 1000? Nemamo. Dolazi on sljedeći dan i pita, dobar dan, jel imate 1000 kifli? Nemamo 1000 kifli. I pred treći dan odluče oni da naprave 1000 kifli. Dolazi ovaj lik ponovo i pita, dobar dan, jel imate 1000 kifli? Imamo. To ćete teško da prodate. Kaže Perica svom drugu Jovici, pročitao sam da svaki put kad udahnem i izdahnem, jedan čovjek na svijetu umre. Pa, brate, krajnje vreme da počneš da pereš zube.
Izgubila plavuša kišobran, pa otišla u izgubljeno nađeno da ga pronađe. Pita je radnica, a kad ste primetili da vam nema kišobrana? Pa, kad je prestala kiša, htjela sam da ga zatvorim. Otišao Mujo kod doktora. A bre, doktore, Fata nikako da ostane trudna. Namiguje mu doktor i kaže, što ne uzmeš nekog podstanara da ti završi to? Posle par meseci dolazi Mujo i kaže doktore, Fata trudna. Pa nema šta, rekao sam ti ja. A podstanar, kako je on? I ona je trudna. Komuniciraju onako evropski međudržavno Slovenac i Mujo. Priprema Slovenac Muju za ulazak u Evropu, pa ga malo testira. Reci mi, Mujo, šta radi žena kada dobije jabuku? Nemam pojem. Pa napravi kolač od jabuke. Gleda ga Mujo, ništa mu nije jasno, pa ga pita, Slovenac, znaš ti šta radi žena kad dobije šljivu? Ne znam. Ma sve radi. Došao je električar da popravlja nešto u bolnici, te odjednom počinje da psuje, da se nervira. Kaže doktor, šta je bilo, a nešto si zabrljao, a? A ovaj mu odgovara, vidi doktore, ja nešto kad zabrljam ja to i popravim, a ti zatrpaš zemljom. Mujo otišao u cirkus i sad gleda Matadora kako izbegava bika. Kaže on, jes dosadan ovaj što maše sa ovom crvenom krpom. Publika se naljuti, pa ga oni ubaciše tamo da se on bori sa bikom. Naravno, čim je ušao, bik pojurio za njima, ovaj ubežanio. Odjednom bik se oklizne i padete mu Mujo prereza vrat. Kad je izašao, kaže mu Haso, brate, svaka čast, nemam reči, ja bi se uneredio da sam bio na tvom mestu. A na to će Mujo, a šta misliš o šta se bik okliznuo? Došla komisija u ludnicu da proveri da li je neko spreman za puštanje. Odluče da naprave mali test sa slovima, pa pitaju prvog. Reci mi, koliko slova T ima u reči Tarantino? Ovaj kaže, 2. I oni ga puste. Dođe drugi. Isto pitanje. Koliko slova T ima u reči traktor? Ovaj misli, 2. I njega puste. Dolazi treći, kažu mu, aj sad malo teže pitanje. Koliko slova T ima u, recimo, Užičkom kolu? A on kao i stopa, 372. Ovi svi u čudu, pitaju ga, pa kako si došao do te cifre? Pa lepo. Rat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 a. Došla Plavuša sa bratom na policijsku akademiju. Uđe Plavuša kod inspektora, a on je reče, sad ćemo da proverimo tvoje znanje. Ajde, šta je to algoritam? Plavuša razmišlja, kaže, aha, znam, to je alga koja je uhvatila ritam. Inspektor se malo zbuni, ali ipak joj postavi sljedeće pitanje. Ok, ajde, ko je bio Gavrilo Princip? To mi je poznato, to je neki kineski vojskovođa. Inspektor jedva dođe sebi, ali joj postavi treće pitanje. Ok, ajde sad nešto ovako. Ko je ubio Isusa Hrista? Ona gleda ga bledo, kaže, ne znam. Ajde molim te, ajde izađi, molim te, idi tamo i vrati se kad saznaš odgovor. Plavuša sva srećna izlazi i pita brate, i, kako je bilo? Super! Inspektor mi je već dao da rešim prvi slučaj ubistva. Haso nacrtao svoju prvu sliku i nosi je u galeriju na procenu. Kaže ovaj u galeriji, a kako se zove ova slika? Mujo u Zenici. Aha. A koja je ova žena? Fata. Dobro. A ovaj čovek? To je Suljo. Dobro, a gdje je Mujo? Pa u Zenici. Na pijaci čovjek prodaje jako lepog psa. Naiđe Mujo pa ga pita, a reci mi čovječe, a što prodaješ tako lepog psa?
Zato što strašno laže. Pas pa da laže. Pa evo, uveri se sam. Floki, a reci nam kako se oglašava mačka. Radi pas. Vuf, vuf. Eto, vidite. Jedan bračni par se dugo vremena mučio da dobije dete, ali im nikako nije uspevalo. I nakon 20 godina konačno su dobili dete. Nazvali su ga Fantastično. Zbog tog imena zezali su ga svi, od vrtića sve do vojske. Nekako uspeo on da se oženi i nakon dugog braka kao 80-godišnjak bio na samrti i kaže ženi: srce, napiši mi na spomen ploči, znači šta god hoćeš, samo nemoj da napišeš to moje prokleto ime. I kad je umro ona napisala: u ovih 40 godina braka nikad me nije prevario, nikad nije ni pušio ni pio i nikada se kući nije vraćao kasno. I prolazi jednom prilikom neki lik pored groba i pročita to i kaže: pa to je fantastično. Ludaci beže iz ludnice, pobegnu iz sobe, napuste zgradu, preskoče zid i jedan od njih kaže: moramo da se vratimo. A što? Pa zaboravili smo da udarimo čuvara. Pričaju dve prijateljice i žalio se prva. Ajoj, pa šta sad da mu kažem, ne razumem. Pa nemam pojma, kaži mu istinu. Kakvu istinu? Pa šta znam, smisli nešto. Kaže Fata: Mujo, ja čujem da ti sav novac daješ siromašnima. Da. Pa od čega živiš, crni mujo? Od kamate. Nosi Perica policijsku kapu u ruci i dolazi do policajca da ga pita da nije njegova. A ovaj mu kaže: ma kakvi mali, ma nije to moja. Ja sam svoju izgubio. Zaposli se plavuša u butiku i pita je mušterija: izvinite, jel mogu da probam ovu haljinu u izlogu? Ne možete, morat ćete u kabini. Nakon naporne radne nedelje kaže žena svom mužu: a šta misliš da se ovaj vikend provedemo kao nikad do sad? Mislim da ti je to odlična ideja. Onda vidimo se u ponedjeljak. Pričaju dva pijanca i jedan kaže: tolike godine se znamo, a ja ti bre ni ime ne znam. A ovaj drugi kaže: a za kad ti to treba? Pričaju dve plavuše: čujem da si pala vozački ispit. Ma jesam. Pa kako? Ulazim ja u kružni tok i na onom okruglom znaku piše 30. I ja lepo 30 puta obišla u krug i instruktor kaže da sam pala. Da, a mora da si pogrešno brojala. Pita učiteljica Jovicu: Jovice, ajde mi reci jednu preistorijsku životinju. Kaže Jovica: mamuti. Bravo Jovice, bravo. Cigo, aj nam sad ti reci jednu preistorijsku životinju. Sestruti? Haso, a koliko imaš ti godina? 21. I već imaš 4 dece. Ali sad više ni sa viršli ne skidam najlon. Kaže mama: evo sine, ručak. Pa mama, pa znaš da ne volim piletinu. A dobro sine, ti sad, aj se ti zamisli da je ta piletina nešto što ti voliš. Dobro, a ti sad lepo zamisli da sam ja ovo pojeo.
Dosadna deca navalila na oca. Tata, a kad ćemo na more? Tata, kad ćeš da nas vodiš na more? Tata, a kad ćemo na more? I on onako prekipelo mu sve i kaže, hoćete odmah? I ovi svi, da, more, nanuli vam vašu... Pita sin oca, tata, a kakav je ovo znak na apoteci? Šta je to? A sine, pa vidiš, na tom znaku je tvoja mama dok jede sladoled. Razgovaraju Sarma i Paprika. Sarma kaže Paprici, lako je tebi, tebe stalno pune. A Paprika će na to, pa šta da ti radim kad si smotana? Za vreme ručka pita mali Perica oca, teta, a zašto si oženio mamu? Ovaj ljutito ustaje od stola i kaže, jel vidiš ženo, ni malo nije jasno. Jedna plavuša kaže drugoj, a jesi čula što je našeg odžačara pregazio auto? Strašno. Znači, čovek više nije ni na krovu siguran. Prijavite se na kanal za još viceva i zapratite Fabriku viceva na Instagramu.